Strahinja, danas je dan tvoje škole, je li tako? Jeste. Povodom tog dana ti imaš likovni ili literarni rad? Likovni. Šta si nacrtao? Nacrtao sam svoju školu. Kako si je predstavio? Jel voliš školu? Da. I si dobio nagradu sada? Pa vidjet ću. Vidjet ćeš? Koja će da bude. Nadamo se da ćeš dobiti, je li tako? Da. Inače? Voliš da crtaš? Da. Voliš školu? Voliš školu. Kakav si đak bio do sada? Dobar. Odlično, samo tako nastavi. Hvala ti.